E, zašto sad nas snimaš, sad ne treba, da razumiješ? Zato što će se glasati. Pa kako bude, uglavnom svi će biti postavljeni na kanalu. Pa sad će ovim kraju se sada imaš smisla za glumu. Bomba, daj glavu, bomba. Izvinite, ja sam strašni. Vrlo si prirodno. Vrlo. Jako. Nije se krema osjećala. Zami se, ništa se nije osjećala. Vrlo dobro. Još budi ubedljivija, nemoj da ga ne razumem. Nikola, otko ti toliko para? Ništa se ne razumem. Seljački. Čela mazga, bre, na siru za pare. Ima neko nešto sva, ovaj slano. Stojite u pravom. Da. Svi peram. Ja juče. Mnogo peram. A? Svako dva, tri dana peram. Ja peram dva put nedelje. Pa kad se čuje jedno. To je to kad izlaziš na komoj, svako noć peram. A nema šanse, bre, da ne toliko. Ne, ja ne mogu, čujem. Ja. Ma nisam ne čuje mnogo svaki. Ma ne, nego pokupim sve te miris. Koje miris? Meni ne, meni se umasti. Umasti mi se za to, ali no, kakav miris se, brate. Mislim, generalno... Ne smrdi ovdje. Ne smrdi, ali na primjer, juče da bilo da je to. Dobro, zavisi koliko si u kuhinji. A ne, ja nemam problem s tim. Ja, dobra ideja, ja sam sad počela.